No. Sí. Vrati će se. Vrati će se. Zato što mi stoje, ja mogu izbaci mi se. Čuje se? Čuje se, ima li. Ljudi, stiglo pismo, brate, šta se dešava, brate? Naopako živim. Kako ti je kako Neverovatno, ljudi moji, da ne zatvaraju vrata. Ojem? Čim je? Pustio sam brzo, da. Evo ga, Bora! Spavao si danas. Čim je prva pesma? Smo ustali ti, prolazi ti spavaš, gledaj te ne budim, niko ne zna kada će zvoniti. Gdje si to više, to je bilo. Glavna jasna. Minus je sve. A pravam sobu u mišlju. I reku, super, odmora. Rade, ja sam spavam i sad mogaš pjecati. A glas ne. Gledaj, malo se spava, užasno. A ja ovo obukim naopako. Ovo je. Smo svi tu, jesmo? Kino. Dragi zadrugari, hvala vam svima na divnim danima. Za vođu stavljam Mikija. Sa srećom svima vama. Ljubi vas Ćelavi Vojkan. Mikija nema. Ćelavi Vojkan. Aj, probudite Mikija. To je to. Pa probudite Mikija. Vojkan. Nek nego probudite Bora Mikija. I nadam se da ćeš da se vratiš. Dej, neka probudim. Idi. Samo napred. Znaš, s njom i Anđela će biti. Anđela je znao. Da. Nešto ne rekao, da vidim ovdje. Super fora. Jes. Super. Eto ti. Iznenađenje. Super. Šta sam ti ja rekla? Ja sam bio ubeđen da si ti gazda. Miki će da popisati. Oli, ti možda. Namjerno se to rada. Oni nije. Ona meni je izlazu rekla. Da, ona nije. Izlazu mi rekla. Majke mi bre, pa ne bi te palio ja. Ajde ustaj hitno gore. Pa si vidio da je peškano? Si vidio da je peškano?
strašno. Ne možeš, ne možeš. A šta se daješ? Da. Da, brat. Iz rehabilitacije neće da se pomeje. A znaš kako sam znala sam da će nešto da... Da će namjerno samo... Mi se znaš li to da ne mogu da priču onda. Oni su prežvrkali i stavili Miki. Dokle ide to? Ona je slovu stavila, Mina. Alo. Pa bi sad jedan papir prežvrkano Miki. Sad, kad je Bora tu. Nije. Pa iza preškano. Ajmo, vođa. Ne, da to mi izlazi će me ne. Pa iznenađen sam. Iznenađen i uvređen. Nije uvređen. Čuva se, ona je mnogo pričala. Si šta sad treba da kažem? Dragi drugari, hvala vam svima na divnim danima. Za vođu stavljam Mikija, sa srećom svima. Bravo. Ne znam, ovdje šta piše, ljubi vas. I srce stavljam. Vojkan. Koji Vojkan? Ćao i Vojkan. Pa šta da vam kažem, to isto. Tu nije spaćem u hotelu, ja i Bora još. Nego, to je važno. Isto to radite, ja živim u hotelu. Ko što vam je rekao Mića, što se tiče te, kako se zove, kuhinje, soba i to, svako po savesti nek radi. Ako hoćete da vam bude čisto, čistite. Ako ćete da vam bude prljavo, nemojte čistiti i to je to. Kako ćeš ti sastanke da izdržiš, što meni interesuje? To je problem. Ima može zame kako je Mića živu vlastio na zamenika. Hoću izdržati, ja ću ispoštovati. Ispoštovaću Minu, ispoštovaću zadrugu, ispoštovaću vas, izdržat ću ovu nedelju. A ja bih isto... A uko to slušati, to moram govoriti da ćuti, daj reč ovom. Ne možeš da upadaš u reč. Miki. Ne možeš da se smiješ u reč. A žurka? A žurka, sad si se tek skonto. Sad si tek skonto. Dobro, to mi je najmanji problem. Znaju da će nas najmanji problem. Žurka, žurka. Ja idem u nabavku. Vrlo, vrlo. Suspendi sastanak, gotovo, ja odo malo da...